Zato što nismo mogli da zastavimo, čoveče. Nismo mogli da stavimo. Pitao sam ih, momci, da li želite da krenete sa mnom u jednu humanu misiju? Odgovor je bio da, kada krećemo. Ostavili smo posao i porodicu i krenuli u nešto nepoznato, na put od 1420 km kroz Maroko pustinju. Ajmo, mare, buđenje. Idemo, brate, ajmo. Gde je? Dosta spavanja, Dule. Ajmo, ozbilj. Koje Dule, zapomni se za sebe i za sjaj. Spremni smo, krećemo za Casablanku, a zatim za Dahu. Kaže mi Marko. Put je trajao dva dana do Dahle, odakle smo trebali da krenemo. Jedva smo čekali da stignemo, puni energije i nade da ćemo spasiti jedan život. Ovaj projekat je planiran više od godinu dana. Uloženo je mnogo truda i novca da bi projekat mogao da se realizuje. Svaka čast momcima koji su se usudili da krenu sa mnom. Marko i Dušan, momci velikog srca. Ćao, drugari, samo da se javimo, evo, stigli smo konačno u Dahlu, sad idemo da spavamo, umorni smo, sutra odmor i u ponedeljak krećemo. Veliki pozdrav za sve vas i ne zaboravite da pošaljete jedan SMS 61 na 3800 za Maksima. Ćao. Dopala mi se ova naša energija. Svi su bili pozitivni i iskren da budem, jedva sam čekao da krenem da trčim. Krenuli smo do marketa da kupimo svu opremu koja nam je bila potrebna za put. Drugari, ovde smo smešteni. Evo, počeli smo polako da se spremamo. Sutra krećemo. Lagano pripremamo sve. Mare, si spreman? Ovo sve treba da spakujemo. Biće ovo jedna luda avantura. Sve ide super za sad. Marko pumpa gumu. Kako ide, Mare? Odlično, a? Sviđa mi se. Evo, lagano. Dule, kako ide? Sve super? Montiram. Bravo, bravo. Svaka čast. Pogledajte sobu, ovo je sve za nas. Sve je bilo spremno. Nismo bili uplašeni. Imali smo malu tremu, što je normalno. Imali smo važnu misiju, a to je da izdržimo do kraja, da animiramo ljude da bi spasili jedan mali život. Dušanova guma ispustila, mi treba uskoro da krenemo. Probudili smo se i evo, gledamo šta se sad dešava, da vidimo šta možemo da uradimo. Da Dušan sredi tu gumu i da krenemo. Skoro 8 sati ujutru. Još uvijek je mrak ovde kod nas. Hladno je, duva vetar. Markov bajs je ok, u redu je, sve u redu, samo evo, ne znamo, Dušanova guma je skroz ispustila. Rezervnih, unutrašnjih. 3. I meni isto. Tako je. Za koga? Za Maksima! Za koga? Za ceo Balkan! Za
krenuli smo. Marko i Dušan su me pratili biciklima i nosili svu opremu sa sobom. Hrana, voda, šatori, vreće za spavanje i sva ostala oprema je bila kod Marka i Dušana. Nismo imali profesionalni tim iza sebe. Nismo imali pratnju, nismo imali doktora. Sve je bilo super. Marko je bio uvek ispred mene, a Dušan iza mene. Prvog dana vreme je bilo odlično, toplo i bez vetra. Pravili smo pauzu na svakih 20 km. Plan je bio da svakoga dana prelazim između 70 i 90 km. Marko Perović je nosio moju i njegovu opremu, dok je Dušan nosio njegovu opremu i vodu za sve nas. Tokom dana temperatura je bila između 25 i 30 stepeni, a tokom noći temperatura je bila između 0 i 5 stepeni. Nije bilo lako, sunce je pržilo po ceo dan. Ono što me guralo napred kada je bilo teško je sama pomisao da nekome možemo spasiti život. Konfučije je jednom rekao, nije bitno koliko sporo ideš sve dok ne staneš. U jednom trenutku vetar je počeo jako da duva, što nas je mnogo usporilo. Šta je bilo? Sve okej, okay, a? Ajmo, ekipo, bravo! Sa verom u Boga nisam ni u jednom trenutku pomislio da odustanem. Imao sam jaku želju, imao sam misiju, imao sam viziju da završim ovo do kraja. Napravili smo pauzu. Oko nas, evo ljudi, sama pustinja, nema nigde ničega i hvala Bogu na ovoj maloj kućici gde je bilo hladovine. Evo pogledajte, znači bukvalno smo ovde odmorili, hvala Bogu. Tu smo odmarali. Kako je, Mare? Jesi dobar? Šta ima ono? Ljudi, pričim ja. Vidimo se, čao. Večeras ovde spavamo, evo, nameštamo šatore. Prelep zalazak sunca. Wow! Eno ga moj tamo. Nisu htjeli da dođe, žele da se sakrije ovde od vetra iza ove piramide peščane. Skoro svakog dana spavali smo u pustinji, u šatorima. Nije bilo svejedno, ali nismo se plašili.
Evo, samo da vam kažem da mi je mnogo otekao ovaj desni skočni sklop. Dušan se ne osjeća dobro. Muči ga stomak.